Dragi bikovi, dobrodošli. Ovako, ovog meseca ono što je prvo očigledno, to je da vam neki novac stiže i taj novac ovako trošite na neka vaša zadovoljstva, na nešto što volite ili na neke osobe koje volite. Znači, možete sada nekoga obradovati ili jednostavno sebi priuštiti nešto što vas raduje. Takođe, ove nedelje je dobro da budete malo, da kažemo, rasterećeniji na poslu, opušteniji na poslu. Mislim da ovog meseca vi vrlo vredno radite, ali da vam neka rigidnost sada može stvoriti neku vrstu nezadovoljstva, eventualno čak i nekih sitnih problemčića. To može da bude čak neki, recimo, kolega koji je onako baš voli da se drži svakog pravila, ono, u sitnicu, ili neko ko je tmuran, ili jednostavno neka negativnost na poslu sada vam onako malo može stvoriti, da kažemo, kao svakodnevne probleme. Međutim, poštovanje nekih pravila, obraćanje pažnje na sitnice, znači bukvalno na svaku sitnicu, na detalje, na nešto što možda i nije toliko važno, jeste važno sad u ovom periodu, zato što ćete tako preduprediti koje kakve greške, takođe sve ono što je dosadno, znači u svačijem poslu postoji segment koji je dosadan, znači sada ako se pozabavite time, bit ćete mnogo srećniji kasnije, zato što ćete biti nekako sprečiti pojavu nekih greški, ćete biti zadovoljniji, jer nećete morati da se bavite nekim stvarima sa kojima morate da se pozabavite. Također, ono, međuljudski odnosi i tako dalje, ako je bila vama situacija da ste imali onako neke malo teže međuljudske odnose na samom vašem poslu, to sada ostaje iza vas. Znači, već u toku ovog meseca, ovih nedelja, to ostaje iza vas. Ta neka zloba i ljubomora se sada gubi i vi ostajete onako stabilni i čvrsti. Prosto imate lagane, lepše misli, lepšu komunikaciju, komunikacija ljubavi i tako dalje. Takođe, savjet je naravno da se vi ne upoštate, ono, da ne dozvolite da vas neko tu isprovocira, nemojte se nervirati džabe, ono, zato što je neko zloban prema vama ili nefer ili neprofesionalan. Recimo, pogotovo ako imate posla sa ljudima, pa imate ono raznorazne ljude koji onako prosto uživaju nekad da, eto tako, da stvaraju teškoće onima kojima mogu. Ono, leče svoje komplekse, bukvalno. Ali to je njihovo. Znači, ne dozvolite da to vama, ne dozvolite da vam se ta nervoza i napetost ono vuče celog dana. Znači, ostavite to iza sebe. I mislim da ćete baš ovaj uspevati u tome. Zato što imate jednu veliku radost koju nećete dozvoliti da vam niko poremeti. I sledeće što vidim, to je da ćete dobiti čak neku jako lepu vest na samom vašem poslu i što se tiče i samog vašeg nekog novca zarađivanja. Možete dobiti neku vrstu povišice ili neki sitan novac koji će vas obradovati. To može da bude i onako i neki poklon ili, da kažem, neka zarada onako neočekivana usput sa strane. Možda ako imate dva posla ili dva prihoda, možda će jedan ovako da vas baš obraduje. Sad kad kažem dva posla i dva prihoda, recimo ako ste u braku i vaš partner zarađuje, to takođe može da se posmatra negde kao i vaš prihod, znači prihod koji vi dobijate od partnera, znači kao vaš drugi prihod, da tako kažem, jer to sve ide ono u jednu kuću, znači pošto ste ono u braku, znači bukvalno se sve deli, tako da, eto, to je jedna interesantnost kad su karte u pitanju, da nekad pokazuju bukvalno dešavanja partnera kao dešavanje osobe koja pita. Znači, može i to da se dogodi. Ne vidim baš da se ovo konkretno događa vama sada, ali da, moguće je. A u svakom slučaju, novac je neki sretan novac, što bih rekao. Da, ta neka negativnost stvarno ostaje iza vas, neka zebnja, možda neke brige zbog novca koje ste imali, to sad isto ostaje iza vas, zato što, kažem, neki novac vam dolazi, neki dodatni novac možda rešava vašu neku situaciju, bilo kako bilo, negativnost odlazi, problemi odlaze, vi ste sretniji, zadovoljniji, ljubav je tu, vi ste stabilni, kažem, imate lepe misle, lepu komunikaciju, bavite se sretnim nekim aspektima vašeg posla koji radite. Znači, može se desiti situacija da ćete raditi baš nešto što će da vam prija na poslu. Neka želja vam se ispunjava takođe.
A posle ćete imati baš dosta ovog meseca. Tako da, kao što rekoh, ne obazirite se, znači, drage bikovi, na neke negativnosti, jer su one prolazne, problemi finansijski takođe su prolazni, pronaći ćete rešenje za izlazi iz istih ako ste u nekom finansijskom problemu. To neće biti ono kao odmah se čupate iz velike krizine, ali nešto što se vam polako onako rešava problem i kada taj problem rešite, vi ćete ono bukvalno biti baš stabilni. Znači, nećete vi ponovo ulaziti u taj problem. Ovo nije ono kao premostimo finansijski nešto. Ne, ovo je rešavate polako, ali temeljno. Znači, uspostavljate veću i čvršću finansijsku stabilnost u svom životu, već tokom ovog meseca. Što je ovako za svaku pohvalu. I kažem, to je neka lepa vest koja će vas radovati. Baš će vam srce onako biti puno i čak i znači, pošto vidim tu mogućnost da ćete možda kupiti nekome nešto, obradovati nekoga ko vam je drag, znači, kad vidimo osobu koja nam je draga, kako se raduje, zbog nečega što smo mi uradili za nju, znači, kad mi doprinesemo nečijoj radosti, mi smo još radosniji. I vi ćete imati taj osjećaj ovog meseca, dragi moji bikovi. I tako ja bih ovde pozdravila vas i zahvalila vam se na gledanju ovog videa. Želim vam svako dobro i pozdrav.